Svečanim i dobro osmišljenim programom u Velikoj sali Bele zgrade dodeljene su diplome i nagrade za đake koji su pokazali najbolje znanje, ali i umeće. Program je počeo interesantnim performansom, a svim đacima čestitao je direktor škole Milan Predojević. Mi smo danas uspeli da podelimo poklone njima, ono što su oni zaslužili, mnoštvo zahvalnica, mnoštvo diploma, mnoštvo pohvalnica. I ove godine generacija osnovne škole Boško Polković Pink ima 84 učenika koji završavaju osmi razred. Svi su uspešno završili osmi razred. Od tih 84 učenika imamo 11 Vukovaca koji su zaslužili vredne nagrade i ovom prilikom želeli smo da na dostojanstven način njih ispratimo, da im poželimo svu sreću u srednjoj školi, da odaberu prave škole, da završe te škole, pa ko bude uspešan da nastavi dalje, neka nastavi dalje. Za đaka generacije proglašena je Marina Anastasov, a sportisti generacije su Marija Kolarević i Ivan Tabaković, učenici koji su pokazali i zabeležili izuzetne uspehe na sportskim takmičenjima. Zaista sam se trudila jer ovaj uspjeh stvarno znači za mene i još od malena sam želala da ovo postignem i konačno se to dogodilo, ja sam stvarno presrećna. Konkurencija je bila jaka, ali ja također poštujem svoju konkurenciju, oni su isto veoma dobra i pametna deca i mi smo pored svega toga dalje ostali drugari i sve je u redu. Veoma sam zadovoljan, prvo to je velika čast biti sportista generacije meni jer meni je najbitniji sport, treniram košarku. Naravno, učestvovao sam se i u svim ostalim sportovima da bi to postigao i meni je veoma drago. Kako je sa nama podelila, Marina planira da upiše medicinsku školu u Beogradu i da tamo nastavi da ređa uspehe i, kako kaže, da postane laborant. A sportisti škole Pinki će možda u budućnosti upravo predstavljati Srbiju u sportu koji vole i igraju.